za sve vas koji ste trenutno tu i koji ćete gledati ovo kasnije, jedna grupna kolektivna poruka. Da vidimo šta nam se nalazi u polju. Postoji neka toksična osoba, nešto toksično što kvari vaš svet trenutno. Neka osoba iz prošlosti, nešto što vučete iz prošlosti. Neka osoba koja vas nije otpustila. Vi ste se od nje odmakli, ali ona vas nije otpustila. Ima nešto što vi niste izgovorili u vezi ove priče, nešto što vas je povredilo, nešto gde ste trebali reći ovo nije bilo okej prema meni, i da to nešto sednete i zapišete i napišete pismo ovoj osobi iz prošlosti, da joj jednostavno objasnite da ste vi završili, da niste više otvoreni za ovo. Jer koliko god pokušavate ići dalje, negde vas ovo i dalje energetski stoji u vašem polju. Znači neka priča iz prošlosti, neka osoba koja nije jasno zašto ste vi otišli, a nekako nije se trudila dovoljno jednostavno. Vama ovde u život dolazi nova osoba, dolazi osoba koja će prepoznati vašu energiju, vašu ljubav, koja će želeti da vas zaštiti. Ovo mi se sviđa ovde. Osoba koja će primetiti šta vi to ne radite kako bi trebalo i reći, pa to možeš drugačije. Daće vam, osoba koja će vam dati do znanja da vi možete mnogo više, da ste moćniji, da ste vredniji pažnje. Potrebno je da neki ljude isto tako, da napustite nešto što vi niste. Hvala Blagice, hvala. Savjet bi bio, ne okreći se za tom osobom iz prošlosti koja ovako hoće ponovo da parazitira u vašem polju. To mi je ovde ova osoba trenutno. Nego i ne pristaje, znači ne okrećite se nazad u prošlost, ostavite prošlost u prošlosti. I ne pristajte na manje nego što vi jeste, jer ovdje ima puno nekih ponuda, puno nekih površnih priča, puno nekih mračnih ulica koje nisu više za vas. Ovdje sada vi konačno sebe stavljate na ovaj tron i ovdje se vidi svest o samome sebi. Ovo je jako dobro. Svest o samome sebi, ko sam, šta sam, vrednovanje samoga sebe ili same sebe. Ova osoba iz prošlosti tek sad negde počinje da shvata, osjeća se malo to neko nerazumevanje kako to sad vi više niste dostupni. Zatvorite vrata, vi koji niste zatvorili, potpuno zatvorite vrata, dignite sidro, idite napred. Idite napred.
Vođeni ste od gore. Vođeni ste od gore. Svi vi koji ovo gledate imate Božje vođstvo. Informacije se spuštaju, pratite, sledite, zaslužujete. Zaslužujete da ispravite ramena, da se isprsite, da se pokažete, da se vidite i čujete. Kova, evo kova na ovoj slici ovako. Kova na ovoj slici u ovoj beloj majici, evo samo malo da, u ovoj beloj majici, šefica, ne znam kako bi je nazvala drugačije, to ste mi vi. Šefica, osoba koja ovde upravlja ovom situacijom, upravlja svojim životom. To je ono, neko dođe i ona kaže, tamo hoću da mi okačite sliku. Znači, to je vaša energija ovde. Upravlja svojim životom, nije više sluga u svom životu, nego je upravo ta kraljica Gabriela koja se ovde osjeća, arhanđela Gabriela, znači kreativna, svoja, odlučna, zna da je u njenim rukama sve. Ove se poruke odnose i na muškarce, tako da vi slobodno prilagodite. Ovde je potrebno izaći sa svojim svetlom, pokazati ko ste, neka se čuje vaš glas. Budite glasni u svojoj istini. Nekako mi dolazi došlo mi je ova karta, došlo mi je ne čekajte, ne čekajte ne čekajte da vam dođe jer je već došlo, jer je vaš car već u vašem životu, vaša carica je već tu, samo je ne vidite od nekih toksičnih misli, blokirate ovu neku priču koja se ovde pojavljuje